Najviše ljudi u saobraćajnim nesrećama strada zbog nevezivanja pojasa, prevelike brzine i vožnje pod dejstvom alkohola. A koliko je vezivanje pojasa bitno, mogli su da se uvere i posetioci na regionalnom sajmu privrede u Novoj Pazovi na simulatorima čeonog udara i prevrtanja. Stavljajući pijane naočare koje simbolizuju pijano stanje, mogli su da osete koliko je opasno sesti za volan nakon konzumiranja alkohola. Shvatila sam da je pojas najbitniji i da ne može da se krene u, kako da kažem, da se vozi ako se ne veže pojas. Probala sam kakav nam je vid tokom dejstva alkohola. Teško je, ništa se ne vidi, jako je opasno. Isprobala sam sve ove simulacije, ova kola što se okreću, pa to nam je dokaz kako se prevrće vozilo. Imamo udarac na 6 km/h. Šta si naučila, šta si saznala? Saznala sam da je strašno i da ne bi nikom preporučila da voze brzo. Pijanstvo uzima živote i zato je važno upoznati se sa posljedicama nepoštovanja pravila u saobraćaju, kaže Miodrag Božić, profesor saobraćajne grupe predmeta u tehničkoj školi u Staroj Pazovi, i smatra da je dobro što su upravo mladi učestvovali u ovim pokaznim vežbama. Jedan od najvećih problema ovdje je korištenje alkohola tokom vožnje. Naši učenici prezentuju pijane naočare koje mogu da poremete vidno polje učesnicima u saobraćaju, a pri nekom zdravom razumu da vide kako to deluje. Jer kad su pripiti, oni nemaju baš svijest kako deluje na njih neka količina alkohola. Agencija za bezbednost saobraćaja u svom godišnjem planu veliki broj aktivnosti posvećuje edukaciji. Za sve ciljne grupe su predviđeni neki programi prilagođeni deci, starijim ljudima, vozačima traktora i ostalim učesnicima u saobraćaju. Istraživanja pokazuju da daju efekta. Što više radimo na prevenciji svi zajedno, što se više subjekata uključi, mnogo je bolji rezultat. Mi rezultate, na primjer, ukoliko radimo sa decom, očekujemo za nekih 10 godina, zato što sad u nekom uzrastu prvog, drugog razreda deca kad steknu pozitivne navike, oni će biti sutra bezbedni vozači u saobraćaju. Edukacije o saobraćaju su stalno potrebne, a u tom pravcu deluje i Lokalni savjet za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova u saradnji sa Republičkom agencijom.